Šta crtaš, Danijele? Pala. Pala, je. Kako si lepo složio te olovke, vidiš? Ma uredno dete, bre, to se vidi odmah. Malo ruki zbrljao. Kakve su ti ruke, Jeli, da vidim. Ali dobro, tu je dinosaurus. Svuda imaš pomalo. A uzmi zelenu malo, šaraj zelenom. Gde je zelena? Dobro, to je, ima zelenog tu. Verovatno i piše zeleno, samo što kapica nije prava. Tako je. A gde je crvena? To je bela. Gde je crvena? Crvena? Sve je palo, da. Evo je crvena. Vidiš? A gde je poklopac, da?